Zdravo dragi prijatelji, dobrodošli kod mene u kuhinju. Sa vama delim danas recept za premekanu i preukusnu česnicu. 25 grama svežeg kvasca ću izdrobiti u jednu činicu, a zatim u 250 ml mlakog mlijeka sipati jedan deo, pa dodati jednu kašiku šećera. Ukoliko koristite suvi kvasac, u tom slučaju će vam trebati 8 grama. Promešat ću ostaviti par minuta sa strane, a ovdje sam pripremila 550 grama brašna u koje ću dodati jednu kašičicu soli, napravit ću utopljenje, pa sipati nadošli kvasac. Dodajem zatim i 60 ml ulja, kao i jedno cijelo jaje. A zatim dodajem dve pune ovako supane kašike pavlake, kao i ostatak mlakog mlijeka. Promešat ćemo sada sve to, a kasnije i umesiti testo. I evo kada smo umesili testo, posućemo radnu površinu, prebaciti ga i još malo umesiti. Potrebno je da ga mesite nekih 4-5 minuta, čisto dok ne bude onako fino, kompaktno. Sada ću da nauljim ovu posudu u kojoj sam i mesila, pa da prebacim testo nazad, nauljit ću i njega, a zatim prekriti najlonom i krpom i ostaviti na toplom mjestu da nadođe. I evo, nadošlo je vrlo brzo, a ovdje imam i društvo, kao što vidite. Pogledajte, testo je zaista divno, ali ja prvo moram da otkinem jedan mali delić da dam Teodori da ona mesi. Sad je potrebno ovo testo da podelimo ovako na dva dela, s tim da će jedan deo biti manji, a drugi veći. Ovaj manji deo ćemo staviti sa strane i prekriti najlonom. Ovaj deo ću ovako malčice samo da izvaljkam, a zatim da podelim na 5 približno jednakih delova. Pravit ćemo loptice od svakog delića. I kada smo napravili loptice, svaku ćemo da uz pomoć klagije ovako istanjimo. Ja sam isekla i papir za pečenje i prebacit ću ovako direktno na njega kako bih imala otprilike predstavu kolika mi veličina treba. Premazat ćemo puterom sobne temperature, a zatim nastaviti i ovako sve ove loptice istanjiti, pa ređati jednu preko druge i svaku naravno premazati puterom. Ovako malo pritisnite. Na kraju, ukoliko vam se malo sve skupi, možete da izvadite napolje i da ovako uz pomoć klage još malo pritisnete sve pa vratite u pleh. Namestite ovako da ide bukvalno do kraja. I ovaj posljednji deo testa ću također da premažem puterom. Treba će vam nekih možda 80 grama putera. Sada je potrebno da sekačem za picu ovako zasečete na 8 delova. Znači ne idete do kraja, već je potrebno ovako zaseći. Sada ćemo da uzmemo ovako svaki deo, zavrnemo, a zatim ga upakujemo bukvalno iza. Na bilo koju stranu možete da zavrnete. Kada smo završili, dobili smo ovako jedan lep venčić i stavit ćemo sa strane.
a zatim otpakovati ovaj drugi deo testa koji je u međuvremenu još narastao. Sada ću izdvojiti jedan manji deo i on će mi trebati za sredinu. Opet vraćam najlon, neću da se suši, a ovaj deo ću da također ovako malo izvaljkam i podelim na 5 približno jednakih delova. Ovo su manje loptice i njih ću prvo ovako da premesim, a zatim isto da istanjim oklagijom. Bukvalno ponavljamo sada postupak, samo sa ovim manjim lopticama koje su, eto tako recimo, veličine jedne tacne za kafu. Mažemo svaku puterom i ređemo jednu preko druge. Slobodno pritisnite i ovako malo razvucite. Kada smo završili i posljednju stavili, pritisnut ćemo rukom, a možete i malo oklagijom, kako bi se to sve lepše zalepilo. I sada ćemo da isečemo isto tako uz pomoć ovog sekača, ali sečemo do kraja 8 delova. Svaki deo ćemo ovako da uvijemo kao laticu i da ređemo između. Na kraju nam je ostala ova mala loptica koja ide u sredinu i ja ću u nju da stavim novčić, odnosno paricu, pošto eto pravim kao česnicu. Istanjit ću je malo, a zatim staviti u sredinu, poklopiti najlonom i ostaviti još nekih 10-15 minuta da malo nadođe dok se rerna ne ugre. Ovdje sam umutila jednu celu žumance i sipala malčice mleka, a zatim kada je pogača još malo narasla, premazat ću je, ali ću pre toga da uz pomoć ovog ražnjića malčice pritisnem ovdje, čisto da dobijemo još malo lepši oblik, mada ne morate. A zatim ću jednostavno premazati česnicu umućenim jajetom. Poslije ću malo susamom i ukrasiti, neću svaki deo da posipam susamom, već samo ovako pojedine delove. Možete dodavati i laneno seme, možete dodati i malo maka ili ne znam, crnog susama. Pečemo na 180 stepeni nekih 40 minuta. Kod mene stoji 185 zato što je moja rerna malo slabija. A zatim čim izvadim, ja je malo premažem puterom, čisto onako da ima lepši sjaj i ukus. Ostavit ću da se ohladi, a zatim je izvaditi iz ove tepsije, inače ono je 28 cm. Pogledajte, ni malo se nije zalepila, a veoma se lepo ispekla sa svih strana. Ukoliko primetite da vam mnogo crni dok se peče, možete slobodno staviti u nekom momentu preko malo papir za pečenje, ali svakako temperatura je niska, tako da bi trebalo da ima lepu boju. Veoma je meka i veoma mirisna, ukusna. Želim vam srećan Božić, Hristos se rodi.